Čujemo Sejda Preljevića, tvoj komentar meča. Pa pre svega bih čestitao mojim saigračima i mojim drugovima na izuzetno velikoj borbi. Utici su fenomenalni i mislim da je ovo jedno veliko iskustvo za sve nas. Što se tiče ekipe Dom Žale, po meni, mislim po mojim drugovima, odlična ekipa, borbena i imaju odličnu negativnu tranziciju, ali tako reći, stavili smo srce na teren i idemo sa rezultatom 1-1 u Srbiji. Spasio si gol u poslednjim minutima meča, izbacio si loptu sa linije. Pa da, vam je drago zbog toga i vidi moji saigrač su zadovoljni sa mnom i ne znam kada je išla lopta, video sam da je mnogo veći od svih nas i mislio sam da treba da stanem i vidim da je izašlo odlično. Sava Radić se povredi, ušao si umesto njega, vidim da je koleno problem. Pa da, žao mi je zbog njega, Sava je odličan dečko, odličan futboler i mnogo dobar drug, ali mislim da nije ništa strašno i da će se brzo vratiti sa nam. On je zakačio, u onoj situaciji kada je promašio loptu, zakačio očigledno travu i skrenuo koleno, da? Da, da, on krenuo je ka lopti i da li je promašio loptu, ne znam šta je bilo, izgleda je ubrzao loptu ili je trava bila mokra i veoma brzo išla lopta.